Do nove školske godine ostalo je više od 20 dana, a kragujevački knjižari spremno dočekuju đake i njihove roditelje. Nabavljeni su udžbenici za osnovnu i srednje škole od većine izdavača, po cenama koje su na prošlogodišnjem nivou. Primera radi, cena kompleta udžbenika za drugi razred osnovne škole je oko 6.000 dinara, dok će sedmaci morati da plate od 15.000 do 16.000 dinara. Mi smo udžbenike već nabavili. Izdavači koji su izdali na vreme, mi smo to obezbedili u našu knjižaru. Ovih dana Eduka za niže razrede izbacuje knjige, to ćemo dobiti do kraja nedelje, takođe za Bix što tiče Logosa i Kleta, to već imamo na stanju. I prodavci polovnih udžbenika pobrinuli su se za dobru ponudu. Cene su i do 60% jeftinije u odnosu na nove udžbenike, a interesovanja kupaca ima. Birka matematike od 5. do 8. razreda 300 dinara. Međutim, ja mislim da je u knjižarama negde oko 700 i nešto, 800 dinara. Isto, ostali, ova fizika je 400 dinara, ona je 890, 900 dinara u knjižari. Znači, ponuda je dobra, može da bude još bolja za neki dan? Pa može, ja mislim da će biti kao interesovanje za knjige i ponuda sigurno će biti veća. Na uličnim tezgama moguće je obaviti i zamenu starih udžbenika, a vrši se i otkup za koji vlada sve veće interesovanje. Zabeležili smo i jednu neuspešnu trgovinu. Pa ponudila sam knjige od prethodne 4 godine, preko 5. Znači, do 8. Nije sporo ništa. Ali sad su promenjeni izdavači, da nikakvu vrednost knjige nemaju, kao i svake godine. Mnogo je naslova izmenjeno. Naravno, pa kao i svake godine. Izdavači znači imaju više para i normalno menjaju pisce, korice i tako da bismo mogli da prodaju nove, normalno. A što ko ljudi prodaje nema... stare, znači treba odmah sledeće sezone naravno, da ponudi. Naravno da zameni odmah, ukoliko je to moguće da se zameni, da bi izgubio što manje. Knjižari i prodavci polovnih udžbenika slažu se u savetu da je kupovinu bolje obaviti što ranije kako bi se izbegle uobičajene gužve pred početak školske godine. S druge strane, izvesno je takođe da će vreme za nabavku udžbenika ipak odrediti porodični budžet.